U pitanju je vokalno-instrumentalno delo klasičnog pristupa narodnoj muzici. Vladimir Puhalac je kompozitor mlađe generacije, muzički producent, pedagog i koosnivač pravca Muzika Vista, vizuelna muzička interpretacija. Trenutno živi u Oslu, Norveškoj, gde komponuje i izvodi vokalno-instrumentalna dela iz oblasti klasične, duhovne i etno muzike. Ovo je vokalno-instrumentalno delo koje se zove Život, svita za kamerni orkestar, hor i solistu. Pitali ste me koji naziv svega, pa za sad se zovemo Život, životni ljudi. Ovo je jedan koncert koji nastaje već 10 godina i rezultat je jednog fantastičnog druženja nas koji se uvek vraćamo sa kojekakve strane u Valjevo i tu pravimo neke lepe trenutke, vežbajući, svirajući jedni sa drugima. I Marko i ja imamo, osim nekih prijateljskih veza, vrlo smo vezani muzički, imamo slične afinitete, interesuju nas slične stvari. U ovom slučaju to je narodna pesma i koncert je zapravo naša interpretacija narodne muzike koju mi čujemo. I zato je to narodna pesma u klasičnom, ambijentalnom aranžmanu gde se može čuti i džez, gde se može čuti ono što mi zapravo čujemo. Ali planirate možda studijski album neki, ukoliko već do sada niste imali, u ovom sastavu? Pa ovaj sastav nam je početna jedna faza. Mislim da smo kroz iskustvo ovih koncerta do sadašnjih videli da proširit ćemo sastav sa malo većim gudačkim orkestrom. Ali da, mislimo da produkcija dovoljno kvalitete zaslužuje zaista album. Za sve. Međutim, mi smo sada fokusirani na koncertnu aktivnost. Želimo da ovu našu muziku podelimo sa publikom u Srbiji. Planiramo od septembra 5 koncerata u Beogradu, Novom Sadu, Nišu, Kragujevcu i Subotici. A zapravo, jedan od velikih ciljeva naših je da učestvujemo na međunarodnim festivalima svetske muzike, da bismo ovim našim koncertom reprezentovali srpsku narodnu pesmu. Kako reaguje publika kada im predstavljate ovo što ćete večeras predstaviti Lazarevčanima? Nije svakako svakodnevno prilika? Pa moram priznati zbunjeno. A mislim da publika ne očekuje ono što doživi, a rezultat koncerta jučerašnjeg u prepunoj sali Doma kulture u Valju, gde 600 sugrađana naših imalo priliku da čuje, i zaista su reakcije bile za nas veoma, veoma fine, veoma pohvalne, u najmanju ruku. Mislim da je iznenađujući jedan sklop klasične muzike, odnosno nekog klasičnog pristupa narodne pesmi. Muzika sama po sebi je prijemčiva za većinu publike, to je nešto što oni razumiju, što znaju, nešto što su univerzalne vrednosti, a opet u nekom aranžmanu koji je možda malo stilizovaniji, tako da kažem. Tako da, bit će publika iznenađena. I oni koji će doći večeras na koncert zaista će uživati. Oni koji neće doći, mislim da će im biti žao. Talentovani muzičari iz Valjeva dan pre koncerta u Lazarevcu nastupili su u svom gradu. Pred mnogobrojnom publikom priredili su nezaboravno veče ispunjeno kvalitetnom tradicionalnom muzikom. Svoj doživljaj spoja narodne i klasične muzike na poseban način osetila i publika u Lazarevcu. Solista Marko Tomić kaže da mu je drago što će publika imati priliku da čuje muziku nešto izmenjenom i drugačijem aranžmanu. Osim se uzbuđeno. Voleo bih da imamo što više vaših građana da čuju za ovaj novi zvuk. Uzbuđen sam zbog toga što je taj zvuk poneo Valjevci, poneo i u Mionici smo imali također koncert gde su ljudi bili prezadovoljni tim zvukom, i kad vidim da ljudi uživaju sve, ja onda volim tu lepotu da širimo dalje, pa bih voleo da prvo da proširimo i na vaš grad. Kako ste se odlučili da to bude narodna muzika, uz naravno elemente i džeza i drugih nekih pravaca, s obzirom da koketiranje sa tom narodnom muzikom, naravno govorimo o pravoj narodnoj muzici, može da bude nekako i mač sa dve oštrice, da ne budete možda i shvaćeni na najbolji način? Pa znate kako, ja sam završio muzičku akademiju na odseku za solo pevanje i bavim se klasičnom muzikom. Donekle me je sevdah privukao i krenuo sam privatno da se bavim sevdahom samo za sebe i za svoje prijatelje, i kasnije sa Vladom smo otkrivali da zapravo taj sevdah može da se
prenese u neki klasičan stil, da bude da ga približimo, zapravo da napravimo spoj između klasične i sevdah muzike. Naravno, tu su se onda uključile i naše stare pesme, i to je nekako dobilo novo ruho i to je pokrenulo celu našu ovu priču koju smo večeras, zbog koje smo večeras ovde kod vas. Koliko imate pesama u repertoaru s kojima ćete se predstaviti publici u Lazarevcu i inače na čemu sada radite pored uobičajenog standardnog repertoara, kada je ovaj sastav? Kada je ovaj sastav u pitanju, imamo 13 pesama koje ćemo predstaviti. Neke od pesama su zajedno sa horom, neke od pesama će nam odsvirati samo orkestar. I ima sve ostale pesme, ću pevati ja sa horom ili samo sa nekim članovima. Evo da nam na kraju prokomentarišete malo scenu i scenografiju, ovako prilično je nesvakidašnja, reklo bi se i nežna i romantična u jednu ruku. Pa neobična je svakako, za to je zadužen naš sugrađanin Miodrag Pešić Peša. On je mi zadužen za sve stvari što se tiče scenografije i tome slično. On je pritom i perkusionista na našem koncertu, likovni umetnik, tako da on uvek ima neku lepu sliku u svojoj glavi koju prenese i postavio tako na scenu. Neka njegova zamisao sinoć je ostavila jak utisak na valjevsku publiku i ja se nadam da ćete vratiti večeras kod vas. Nakon koncerta u Valjevu i Lazarevcu ova neobična i posebna svita muzičara gostovaće u brojnim gradovima u Srbiji. Muziku starije i novije tradicije u ambijentalnom aranžmanu, najlepše narodne pesme iz istočne i južne Srbije sa Kosova i Metohije kao i bosanske sevdalinke izveli su valjevski muzičari solo pevač Marko Tomić, gudači, bivši i sadašnji učenici srednje muzičke škole Živorad Grbić, Pavle Čanić, Sofija Živić, Bojana Vujić, Milena Urošević, Nevena Lukić, Danica Rašković Krunić, Nikola Savić, flautistkinja Mina Radić, gitarista Zoran Siriški, na perkusijama Miodrag Pešić, omladinski hor Abraševića uz klavirsku pratnju Vladimira Puhalca.